Na trenutak isključite političko opredeljenje i setite se kako je Srbija izgledala 2012. godine. Par brojeva će reći više od reči. Prosečna plata je bila 330 evra, nezaposlenost je bila 25%, danas je 10,6, evro je stabilan, 1 prema 117 dinara, identično kao i pre 6 godina, bez naglih skokova ili padova. Naprimer, 2012. godine kurs dinara u odnosu na evro slabio za 12% godišnje, a da je taj trend nastavljen, proračuni su da bi danas 1 evro bio čak 250 dinara. U 2015. godini je javni dug bio 70% BDP-a, a sada je 53%. I ovo je samo nekoliko stavki činjenica koje pokazuju napredak zemlje otkada je na vlasti Srpska napredna stranka na čelu sa Aleksandrom Vučićem. I ono što su takođe činjenice, a ne tek pohvale, uspešno je sprovedena fiskalna konsolidacija, povećan je životni standard građana i radilo se na kulturi sećanja i poboljšanju nacionalnog narativa. Zahvaljujući svemu tome, Srbija je poboljšala svoj ugled u svetu. Ipak, svakako, izazovi tek predstoje. Izgleda da su nikad veći u doba ekstremne energetske krize, pretnje ratom i opšte neizvesnosti. Večeras ćemo govoriti o svim ovim rezultatima u prethodnoj deceniji, o planovima za budući mandat, kao i onome šta je moglo da bude još bolje. Počinje Usijanje, ja sam Silvija Slavnik. Moji večerašnji gosti su Goran Vesić, član predsedništva Srpske napredne stranke. Poštovanje i dobroveče. Gospodin Nebojša Krstić, marketinški stručnjak. Hvala vam što ste odvojili vreme za Usijanje. Dobroveče. Odgovorit ćemo i na brojna pitanja, analizirat ćemo i rezultate, ali pre svega toga pogledat ćemo priču koju je pripremila novinarka informativne redakcije Valentina Danilović, a zatim se vraćamo u studio na razgovor sa gostima. Moravski koridor, autoput Miloš Veliki, COVID bolnica u Batajnici, Dedinje 2, Tiršova 2, samo su neke od projekata koje je ova vlast realizovala. Većina građana je zadovoljna, ali zamerke uvek postoje. Bolje od onih koji su bili pre njega. Mislim, bolje, bar je nešto pomerio, oni su bili sačuvaj Bože. Znate šta je problem? Ja stvarno ne znam šta su oni uradili za prethodnih 10 godina. Pohvalno je sve dosta što je učinio, eto. I nemam šta da mu zamerim. Nekim zadovoljan, nekim nisam, ali sad kao i sve normalno. Ekonomija je transformisana, privreda oporavljena, izvoz povećan. Krizna vremena u kojima se nalazimo doprinela su jačanju liderske pozicije Vučića, kažu stručnjaci. Podrška koju ima na izborima voli da građani vide u njemu čoveka koji se snalazi u krizama, s druge strane da opozicija ne može da reši problem, neku enigmu zvanu Vučić. To sve govori da će Vučića moći da pobedi samo Vučić, ako on odluči da se povuče. Izazovi sa kojima se Srbija suočava bit će sve veći, upozorava predsednik. Narednih 8 meseci su kritični za celu Evropu, narednih 8 meseci su kritični za sve nas. Nikada hidrologija nije bila lošija. Mi smo mislili da je pre neku godinu bilo najgore, sada je najlošije. Ne mogu barže da nam dovoze ugalj zato što je dubina Dunava na 1,7 do 1,8 metara. Nemoguće je da nađete velike brodove sa gazom do metara. Dakle, milion problema, da ne govorim o tome da to pravi muke u proizvodnji električne energije, u proizvodnji vode, u proizvodnji svega. Mnogo je urađeno, a predsednik u novom mandatu obećava da će biti značajno više projekata i da će Srbija nastaviti trend rasta. Valentina Danilović, Kurir televizija. Hvala najlepše Valentini. Gospodine Vesiću, predsednik države i predsednik stranke koje vi pripadate i svi drugi članovi Srpske napredne stranke, pa i vi sami, svih ovih 10 godina govorite tu čuvenu reč rezultati, rezultati, rezultati. Evo sada je možda idealan trenutak, deceniju je Srpska napredna stranka na vlasti. Da li možete da sažmete koji su to rezultati koji su najvažniji za državu, a koji su ostvareni? Pa zaista o tome smo mogli dugo da pričamo, ali mislim da su rezultati uvek važni da napravite presek da li je neka politika uspešna ili nije. Mi smo pre 10 godina obećali da ćemo napraviti pristojnu, modernu, jaku Srbiju. Dosta toga smo uradili, naravno ne sve. Nikada ne možete da uradite sve, ali je činjenica se danas živi bolje nego 2012. godine i to zaista svako ko je realan i ko želi to da prizna može da vidi na različite načine. Evo da krenemo od ekonomije. Vi ste neke od tih podataka rekli na samom početku ove emisije. Znači, naš rast srpske privrede je među najboljim u Evropi. On je impresivan. On je bio u 2018. godini 4,4%, 2019. godini 4,2%. Zatim imali smo u 2020. godinu
godinu kada je bila korona, kada smo imali najmanji pad, nešto oko 0,9%. Onda posle toga smo imali 7,4% u 2021. godini. Nama je rast bruto domaćeg proizvoda u prvom kvartalu ove godine bio 4,4%, u drugom će biti oko 3,7%. Ukupna vrednost srpskog BDP-a je bila 2012. 32 milijarde evra. Na kraju ove godine će biti oko 58 milijardi evra. To je pokazatelj da se privreda bolje razvija. Prosečno zaradi se sami rekli od 330 evra koliko je bila 2012. Sad je 635 evra, a očekuje se oko 700 evra do kraja godine. Nezaposlenost je prepolovljena, ali vi govorili ste o podacima da je sada oko 10,6% nezaposlenih, ali ja vam kažem, treba da govorimo o tome koliko ljudi više zaposleno. Danas u Srbiji radi 2.300.000 ljudi, radilo je 2012. godine oko 1.850.000, 60.000. To znači da imate preko 400.000 novih radnih mesta, jer imamo između ostalog i 200 novih fabrika. A smanjen javni dug zemlje, o tome ste vi govorili, o stabilnom deviznom kursu zaista ne treba da govorim. Ja ne pamtim period kada ste imali 8 godina isti kurs. Mi imamo kao da je naš kurs, kao da je fiksni kurs, a nije fiksni, on je 117 dinara i to je veoma važno zbog poslovanja i zbog svega i zbog ljudi koji dolaze ovde da posluju. Između ostalo, kad pričamo o privlačenju direktnih stranih investicija, mi 2012. godine je privučeno negde oko, bila je ulaganje oko 1 milijardu evra, 2021. oko 3,9 milijardi evra. U prvih 6 meseci ove godine, koja nije laka, jer imate rat u Ukrajini, mi imamo direktnih investicija od 1 milijardu i 470 miliona evra, što znači da se nastavlja sa prilivom investicija. U infrastrukturi takođe možemo da pričamo, u ovom trenutku se gradi 10 autoputeva, odnosno brzih puteva i autoputeva, 584 km saobraćajnica, završen je koridor 10, završava se koridor 11. Možemo da govorimo o brzoj pruzi koja će povezati Beograd i Budimpeštu, koja je već realizovana od Novog Sada, o modernizaciji pruge prema Baru, o modernizaciji pruge prema Nišu, pa kasnije prema Skoplju. Ali mislim da ono, to je kad pričamo o ekonomiji. Ali ono što mislim da je takođe važno, mislim da smo pokazali, kad je u pitanju međunarodna pozicija Srbije, da Srbija zaista stoji bolje. I tu ne morate da budete neko ko podržava Aleksandra Vučića, pa da priznate da ne postoji zemlja sa brojem stanovnika kao Srbija u svetu, čiji lider ima tu frekvencu međunarodnih kontakata sa liderom, sa najvažnijim političarem u Kini, u Rusiji, u Evropskoj uniji, u Americi. Ne trče baš oni svi da se vide sa predsednicima malih zemalja, što znači da se Srbija izborila s obzirom na to gde se nalazimo i kakva je naša snaga, da zaista budemo priznati u međunarodnoj zajednici. Dovoljno da vam kažem da su 23 zemlje povukle priznanje Kosova. Mi danas imate situaciju da 101 zemlja ne priznaje tu samoproglašenu nezavisnost od 197 zemalja koji su članice Ujedinjenih nacija. A situacija 2012. je bila drugačija. Imali ste većinu koja je to priznavala. Znači, hoću da kažem, situacija je mnogo bolja. Sami ste pomenuli kulturu sećanja. Ja ću pomenuti još dve stvari, pa da ne dužim toliko dugo. A da li se sećate da je jedna od prvih odluka bila 2012. ukidanje zakona o informisanju? Onog zakona protiv koga su bili sva domaća novinarska udruženja, međunarodna udruženja, Evropska unija. I na taj način smo pokazali da želimo da zaista donesemo novi zakon koji je donet u saradnji sa novinarskim udruženjima. Pa mi smo ukinuli onu skandaloznu reformu pravosuđa, gde je, ne znam, 1000 i nešto zamenika tužilaca i tužilaca, ne znam koliko stotina sudija preko noći ostalo bez posla, koja je takođe doneta uz protivljenje udruženja sudija i tužilaca, domaćih i međunarodnih, i uz protivljenje Evropske unije. Čak i u jednom trenutku postala problem dalje napredovanju Srbije ka Evropskoj uniji. Da ne potrošimo sve segmente za prvi deo. I tu ću samo reći ono što mislim da je zaista važno. Mi smo zaista pokazali da smo stranka koja je sama donela odluku da ne učestvuje u izboru sudija i tužilaca. Mi smo izbor sudija i tužilaca prebacili na organe u kojima oni imaju većinu. Prvi smo koji smo iz Narodne skupštine to prebacili na druge organe i time smo pokazali da nam je važan napredak i ekonomije i društva. I opet na kraju samo da kažem, da li smo sve uradili? Sasvim sigurno nismo. E, to je pitanje sledeće, da li je moglo bolje i šta, ali ostavićemo još. Ali je sigurno da je ovih 10 godina period napretka Srbije. Gospodin Vesić je izneo taksativno činjenice. Vi ste, gospodine Krstić, u 2012. godine, odnosno od 2004. do 2012. godine, podsjetiću i naše gledalce, bili i savjetnik tadašnjeg predsjednika Republike Borisa Tadića. Nisam.
i apsolutni ste svedok vremena tog, na neki način i učesnik, apsolutno ste svedok vremena ove decenije i idealan ste da napravite jednu paralelu. I kako vam je te 2012. godine izgledalo sve ono što je tada i predsednik Aleksandar Vučić i čelnici Srpske napredne stranke što su obećavali i kada sada podvučemo crtu 10 godina posle, šta su ispunili? Pa evo, znate šta, pazite, Goran je naravno iskusniji i pametniji pa ponese ovaj podsjetnik, jer ako nabrajate sve što je urađeno u ovih 10 godina, zaista memorija nije dovoljna. Mnogo stvari se zaboravi. Zato je dobro poneti ovo, da se čisto podsjetite šta je sve. To je nekad nezgodno, znate, kad neka stranka i na vlast uradi puno toga, ne mogu da se sete ni oni sami koji su to radili u 10 godina. To je ogroman broj stvari. Zato mi je zanimljivo ovaj momak koga ste intervjuisali koji kaže... Ne znam šta su uradili za 10 godina. Ja sam tu rečenicu upisala u želji da je analiziramo, pa zato što očigledno ima građana koji imaju i ovakav stav. Tako je, ako gleda ovaj momak, da ga podsjetim. Dakle, Narodni muzej u Beogradu, mi, bivša vlast, nismo uspjeli da okrećemo 10 prethodnih godina. Da okrećimo nismo, a kamoli da ga rekonstruišemo, restauriramo i da uradimo sve što treba. A ovi vlast, ova bezuba, neškolovana, primitivna, kako je već zove ova naša, ta naša demokratska elita, završila Narodni muzej, završila Muzej modernih umetnosti. Da ne sa teritorije kulture da pređemo na neka druga, ovo momku govorim, dakle, klinički centar koji je počeo da se radi kad sam se ja upisao na prvu godinu medicinskog fakulteta, što je bilo par godina nego što se Goran upisao, dakle, nije završen 40 i nešto godina. Evo završili naprednjaci. Dakle, klinički centar, to je u Beogradu samo govorim, da ne pominjem klinički centar u Nišu koji nije ni postojao, a ovi ga napravili. Dakle, da ne pominjem COVID bolnicu koju naravno nismo imali jer nije bilo COVID-a, koja je izgrađena u 4 meseca, u kriznim uslovima. Pazite, da je Vučić ove stvari koje je uradio u 10 godina kada u Evropi, svetu vlada harmonija, kao što smo imali perioda u istoriji, sve je potaman, svi napreduju, nema ekonomske krize i da je samo uhvatio priključak Srbije za te uspešne zemlje, trebalo bi mu aplaudirati i čestitati. On je imao tu nesreću, dakle, da čitav period svoje vlasti provede u takozvanom kriznom menadžmentu. Dakle, on kad je došao na vlast, njega je dočekali su ga katastrofalne poplave. Odmah potom COVID... Migrantska kriza. Migrantska kriza, bravo. Migrantska kriza koja je bila u jednom trenutku pretila da kolabira Evropu. Dakle, COVID pandemija zbog koje nismo u početku imali ni zaštitne sredstva, ni lekove. Ne mi, nego niko. Jer nije postojala ta bolest. Koja je ne samo medicinska kriza gdje ljudi oboljevaju i umiru, nego je ekonomska kriza par excellence. I iz toga nismo još ni izašli iz COVID krize, a ušli smo u ukrajinsku krizu koja je dramatično trese čitavu Evropu, zbog koje evropske zemlje koje su kudikamo jače, naprednije, veće, moćnije, prolaze kroz užasnu krizu kakvu nikad nisu imali u svojoj istoriji. Dakle, Vučić je jednostavno sve ove uspehe, kad bi sad poređili taksativno na ovih 30 strana koje je Goran poneo, dakle, ne znam da li bismo sve nabrojali, ali treba da imamo uvid, odnosno da shvatimo da je sve to urađeno u vreme izuzetne krize. I tu sad moramo da budemo pošteni, pa da to priznamo. Dakle, ako ovaj momak koji ne zna šta je urađeno, nije promolio nos iz Beograda, ako nije putovao autoputem Miloš Veliki, ako nije išao dole ka Nišu, ka Makedoniji, ka Grčkoj, on zaista i ne zna šta je urađeno. Ako nije sad krenuo ka Šapcu pa video onaj grandiozni most preko Save, ako nije, dakle, desetine i desetine ozbiljnih građevinskih poduhvata video, zaista ne mogu da mu pomognem. Ali mu skrećem pažnju, dakle, da to sve postoji i da građani koji tamo putuju, koji prelaze, koji žive u okolini tih saobraćajnica i kojima je dramatično promenjen život, kao i oni svi koji rade u fabrikama koje je Goran pomenuo, 200 novo otvoreni greenfield investicije koje nisu postojale ranije, a sada rade neki naši mladi i ne samo mladi, stručni ljudi koji tamo imaju veoma dobre plate. Dakle, ako se pravimo, možemo da se pravimo da se to nije desilo i da nemamo pojma o čemu govorimo, ali to je fakat o kome svedoče građani Srbije. I sad kad vi pitate da li su oni srećni,
Ja nemam taj merač, ali postoje ljudi koji mere njihovo zadovoljstvo, a na kraju krajeva imali smo izbore pre par meseci na kojima su građani rekli da li su srećni ovom vlašću ili nisu. Sad, ne moram ja da budem srećen, ali oni su većinski rekli kakve im je zadovoljstvo, tako što su Vučiću dali 60%, a stranci 40 i koliko. Da. Govorili smo o toj rečenici koju je rekao dečko iz priloga, rekao je ne znam šta su uradili za 10 godina i gospodin Krstić je analizirajući to rekao tu rečenicu i da nije promolio nos iz Beograda da vidi se ove stvari, ali da se zadržimo i tome da je samo ostao u Beogradu. Vi ste gotovo zasluženi za kapitalne projekte koji su se u poslednjih nekoliko godina u Beogradu. Evo, to će gospodin Vesić, pretpostavljam, pomenuti. Dakle, ostavili ste lični trag, ostavili ste kapitalne investicije koje su u Beogradu u prethodnih godina urađene. I šta je ono što biste, ako već večeras govorimo o rezultatima Srpske napredne stranke, istakli za prestonicu? Ali molim vas i da kažete ono što sam malo prepomenula, šta je ono što je moglo biti bolje? Da ne bude da samo večeras iznosimo potpuni hvalospev, nego i da sami istaknete nešto što je možda trebalo da se uradi, a nije. Prva stvar je da je prosečna plata u gradu na početku ove godine bila 806 evra i da će do kraja ove godine sigurno biti preko 850 evra. I činjenica je da vi, ako izuzmete javni sektor u Beogradu, prosečna plata je u Beogradu veća od 1000 evra. Tako da je to nešto, kada u Srbiji bude prosečna plata 2025. godine 1000 evra, u Beogradu će biti 1000, između 1250 i 1300 evra. To znači da se u Beogradu živi bolje. A da li se živi dovoljno dobro? Još uvek se naravno ne živi dovoljno dobro. Ali da se živi bolje, živi se. Ono čime sam ja posebno zadovoljan, to je što je Beograd prvi put promenio pravac u kome se razvija. Beograd se od kad postoji kao urbano mesto, širio prema periferijama, kao i većina drugih gradova na svetu. Beograd je poslednjih 10 godina se krenuo da se spušta na reke. Znači, bila namera svih beogradskih vlasti još od 19. veka i svi su pričali o spuštanju na reke od kneza Miloša koji je pravio dole Savamalu, ali nikako se to nije dešavalo i stalno je postala nekakva prepreka, te se gradila pruga, te se nešto drugo dešavalo. Prvi put su svi naši veliki projekti na rekama. Mi smo počeli da koristimo naših skoro 200 km rečne obale. Inače, Beograd ima više rečne obale nego što neke zemlje imaju morsku obalu, ali smo koristili možda 4, 5, 6, 10 km koje je bilo uređeno u gradu i ništa više. Što je inače potpuno suludo, jer se nalazimo na dve velike reke. Pored toga, osim samo Beograda na vodi, samo da je metro počeo da se gradi. A metro projekat koji se obećava od 1970. godine i koji Beogradu polako postaje neophodan, to je više nego dovoljno da kažete se nešto da se u Beogradu zaista rade važni i kapitalni projekti. Znači, izgradnja beogradskog metroa, 2028. godine Beograđani će imati prvu liniju metroa, 2030. drugu liniju metroa, će potpuno promeniti način života u našem gradu. Istovremeno sa tim gradit ćemo beogradsku železnicu, prigradsku, takozvani BG voz, koji će imati oko 237 km. To znači ćemo povezati Mladenovac, Lazarevac, Barajevo, Sopot, Obrenovac i Surčin sa centrom grada, odnosno sa metrom, gradskom železnicom, što znači ćete vi moći da imate, ne znam, 30-40 polaznaka iz Mladenovca i iz Lazarevca, što znači da ćete moći da živite u Lazarevcu i da radite u Beogradu i obratno. Kao što danas, zbog autoputa Miloš Veliki, možete da živite na 50 km od Beograda i da radite u Beogradu i to vam više nije problem. Kao što danas, zbog brze pruge Beograd-Novi Sad, možete da živite u Novom Sadu i da radite u Beogradu i obratno. Možda stignete za manje sat vremena između Beograda i Novog Sada, što je veoma važno. Tako da ne govorimo o tome, naravno ima stvari koje nismo uspeli da uradimo. Koje su to? Recimo, ja sam pre neki dan objavio kako izgleda sada deponija Vinča. Vi svi pamtite deponiju Vinča, da imamo naslage komunalnog otpada koje su dublje nego što je visina Beograđanke i koje se sada prvi put u novembru mesecu, odnosno do kraja godine, počinjemo da proizvodimo struju i toplotnu energiju iz otpada. Zamenit ćemo 8% toplotne energije svih potreba Beograda će se proizvoditi od otpada i 5% svih potreba struje. Kada smo o tome odlučivali 2014. godine, kao da smo znali koliko će to biti važno u ovo vreme. Nismo uspeli da završimo sve fabrike za preradu otpadnih voda, ali ne zato što nismo hteli, nego zato što je Beogradu potrebno 5 fabrika, preko milijardu evra da to završi. Ali mi u ovom trenutku gradimo 3 fabrike. Gradimo fabriku u Velikom Selu koja pokriva 1,5 miliona ljudi, to je republički projekat. Gradi se prva faza, ona je vredna nešto manje od 300 miliona evra, druga će biti između 400 i 600, zavisno od tehnologije. Radimo fabriku u Ostružnici i radimo fabriku u Obrenovcu. Kada budemo, ostalo nam da završimo, da uradimo fabriku u Batajnici, da završimo fabriku kod Vinče i na taj način ćemo imati... Govoriš otpadni vodom. Otpadni vodom.
ponovno. To znači da će Beograd preraditi sve svoje otpadne vode. Verovali li ne, Beograd ima sada direktnih preko 100 izliva kanalizacije u Savu i Dunav. I to se ne događa od juče, to se događa od kad Beograd postoji. Mi svake godine sipamo u Savu i Dunav, verovali li ne, zapremenu fekalija u zapremeni 60.000 olimpijskih bazena. I to je zločin koji samo Beograd još radi od svih velikih gradova u Evropi. To su stvari koje nisu završene, koje naravno treba se završiti. Mislite da će, obilaznica, da imate veru u to da će se to i završiti? Naravno da će biti završeno, to je civilizacijska tekovina, to mora da se završi. Kao što ćemo završiti i obilaznicu oko Beograda. Do kraja ove godine će biti završeno Bubanj potoka, ostavimo i poslednji deo Bubanj potok Pančevo, gde treba se raditi veliki most kod Vinče, železničko-drumski most, i da će konačno Beograd imati kompletnu obilaznicu, a što znači da ćemo kompletan železnički saobraćaj teretni izmestiti iz Beograda. I više neće koristiti vračarske tunele, neće prolaziti oko milion tona tereta kroz Beograd. To su sve planovi koje su ove zemlje postavili pre 30, 40, 50 godina, jer to nije ništa sad. Nismo mi izmislili rupu na saksi. Samo sada ima više političke volje, ima više para i uspevamo te planove da realizujemo. Jer metro je želeo da radi i Branko Pešić. I želeli su da rade i ljudi posle Branka Pešića. Neki su imali malo više volje, neki malo, nekad bilo više para, nekad manje. Tako da su to veoma važne stvari za nas, jer ne zaboravite jednu stvar. Beograd je 40% bruto domaćeg proizvoda zemlje. Kada se Beograd razvija, razvija se i čitava Srbija. Upravo su i sve dnevne novine danas pisale o 10 godina vlasti Srpske napredne stranke i naravno čitala sam sve, čitala sam razne naslove, ali čitala sam i naslove gde kažu građani od 10 godina SNS-a na vlasti, dve tačke, imamo leba da jedemo i bolje nam ne treba. Pitanje je da li je ovo sada neka realna kritika aktuelne vlasti i svega što je postignuto ili je ovo možda i poigravanje sa samim građanima koji su ovde prikazani kao neko ko ni nema veću ambiciju osim da ima leba. Kako kažu, leba da jedu i sve ostalo. Pa, i gde vidite, kako vidite uopšte ovakve ocene? U svetlu ukrajinske krize u kojima neki nagoveštavaju i deficit u hrani, svetski deficit zbog problema sa ukrajinskim žitom, mislim da čak izjava imamo leba da jedemo, ne bih ja podcenjivao. Dakle, kriza u svetu je mnogo ozbiljnija nego što to mi ovako prateći izokola i više fokusirani na ratne dešavanja nego na ekonomske posledice, više, dakle, ne razumemo dovoljno stepen te krize. Tako da, to što mi imamo leba i što je predsednik danas rekao da ćemo imati leba, to ja ne bih nikakav podsmeh oko toga pravio, niti bih omalovažavao. Mislim da je to krucijalno važno u trenutku u kome mnogi u svetu neće imati. Činjenica je da ne samo što mi imamo leba, nego ćemo moći da damo našim komšijama i da im ustupimo i da im prodamo kako god se bude aranžman odvio, naročito ovim našim komšijama koji su sa nama u ovom projektu Otvoreni Balkan. Oni verovatno imaju prioritet, ali čini mi se da ni drugi neki neće imati problema da dobiju od nas, kao što nisu imali ni kada su vakcine bile. Kada oni nisu imali vakcine, pa smo slali u Sarajevo, slali smo u Podgoricu. Želeli smo i Prištini da pošaljemo, pa su oni, naravno, iz nekakvih somnabulnih političkih razloga odbili, ali mi bi rado i njima dali pomoć, jer su i to naše komšije, bez obzira bili oni Albanci ili bili šta god. Dakle, u tom smislu će Srbija biti deliti taj leba koji ima da jede. Ali ja mislim da, recimo, ako govorimo o Beogradu, a Goran je za to specijalista, pošto je bio praktično gradonačelnik. Dakle, ovde je problem, nije Beograđani ne pate da li će imati leba, oni više pate da li će imati da se parkiraju i kako će da stignu s Novog Beograda u 3 popodne i u 5 popodne, a da ne čekaju onim kolonama. Dakle, ovde je problem, znate, s jedne strane smo nekad patili što smo sirotinja, a sad imamo problem da ne znamo šta ćemo sa automobilima. Pazite, ja živim na periferiji Beograda u maloj ulici u kojoj, kao klinac smo igrali fudbal, nije bilo nigde, niti je prolazilo automobila, niti je bilo parkiranih. Do pre par godina je bilo tu i tamo, a ja sad više ne mogu se parkiram. Dakle, pa neki su podaci da je 1,7 automobila. Strašna količina automobila po kući, po glavi stanovnika. 1,7. Dakle, sad mi ulazimo u drugi problem. Ne što nemamo, nego što imamo nešto zašto Beograd nije projektovao. Nije projektovan za ovu količinu kola i za ovu količinu saobraćaja. I to je izazov, dakle, kad bi sad pitali šta je izazov za sledeći period, osim ovih stvari koje su i započete, dakle,
kako rešiti problem ogromne količine automobila i saobraćaj ubrzati, to je izazov. Tako je, svakako, svakako, ali je i poseban izazov pred novom vladom da se očuva pre svega mir, pre svega energetska stabilnost i naravno sve što je gospodin Krstić rekao, a naravno Srpska napredna stranka, mi svi očekujemo da se uskoro odredi i mandatar. Ono što znamo vesti u javnosti da će u subotu Srpska napredna stranka imati sednicu predsedništva gde će se odlučiti ko će biti predsednik parlamenta, a naravno zatim će biti svi oni dalji koraci. Sasvim je izvesno da će biti predsednik parlamenta iz Srpske napredne stranke. Pretpostavljam da nećete licitirati sa imenima, što ni ne tražim, ali da li očekujete da se na sednici stvori konsenzus u subotu? Pa ja očekujem da čujemo predlog predsednika ko će biti predsednik parlamenta. Mi imamo pravo da damo predsednika parlamenta. Mi zajedno sa našim tradicionalnim partnerom Savezom vojvođanskih Mađara imamo 127 poslanika. Mi imamo sami 120. To je više nego dovoljno da sformiramo vladu i izaberemo predsednika parlamenta. I ja očekujem da će naravno neko ko je predsednik Srpske napredne stranke biti predsednik parlamenta. Kao što očekujem da će mandatar, jer kada se bude konstituisao parlament u ponedeljak, da se stvaraju uslovi da predsednik koji obavio konsultacije odredi mandatara, odnosno ponudi mandat nekome za koga smatra da može da ima dovoljno glasova, odnosno 126 glasova, da će takođe biti iz Srpske napredne stranke. I potpuno je prirodno i normalno da mi kao stranka preuzmemo odgovornost da vodimo vladu, jer mi jesmo najjača stranka u našoj koaliciji, na kraju kraja mi jesmo najjača politička stranka u zemlji. Ono što ste sami rekli, gospodin Krstić o tome govorio, šta je sve tokom ovih 10 godina mandata, u kakvom je kriznom menadžmentu mora da primenjuje predsednik Vučić. Nažalost, ta će se situacija nastaviti i niko ne zna šta će se dešavati u Evropi narednih meseci. Da li je to 6, 7 ili 8 ili možda duže. I to da danas da pitate da vodite emisiju u Berlinu ili Beču ili Londonu i da sedite sa njihovim političnima, verujte mi, isto biste razgovarali, isto biste odgovore dobili. I oni ne bi znali. I oni ništa ne bi znali šta se događa. Prema tome, zato je nama potrebno da nova vlada pre svega se posveti energetskoj bezbednosti zemlje. Mi smo uradili ono što smo mogli da uradimo, Turski tok, odnosno Balkanski tok je završen u 2021. godini i sad se pokazalo koliko je bilo važno što smo insistirali da se završi. Obnovljen je u Banatskom dvoru skladište gasa, što je takođe se pokazalo da je veoma važno. I uspeli smo da obezbedimo, predsednik Vučić obezbedio dodatne kapacitete za skladištenje gasa u Mađarskoj. Da. Mi smo obezbedili cenu između 350 i 400 evra za 1000 metara kubne gasa. Kao što sami znate, sada idu licitacije da će cena biti 1500 i 2000. Znači, mi ćemo imati cenu koja je 4 do 5 puta niža od one cene koje će neki drugi plaćati. Tako da je za nas veoma važno da obezbedimo dovoljno energenata za zimu i mi ćemo sasvim sigurno proći bolje od nekih drugih zemalja jer smo se organizovali na vreme. Sad će se, kad je Vučić prošla jesen i pričao o nabavkama pasulja i graška, pa su mu se smeli. Tad se pokazalo sad da nije to baš tako bilo, da sad svima treba taj pasulj i grašak. Ali ono šta će na nas uticati? Mi nismo izolovan ostrvo. Mi smo deo Evrope. Nama je 68% investicije iz Evropske unije. Nama je 2/3 trgovinske razmene sa Evropskom unijom. Naše firme su upućene na Evropsku uniju. Mi ne možemo da izbegnemo prelivanje problema iz Evropske unije u Srbiju. Ako poskupi Milka čokolada u Švajcarskoj, ona će biti skuplja i u Srbiji. Ili ako nema nečega, ili tamo neće biti nečega. Ili, da to prevedem još ovako bolje, Meita, koja je kineska kompanija, koja je zapošljala nekoliko hiljada ljudi u Obrenovcu, Meita radi za nemačku autoindustriju. I ako nema posla za nemačku autoindustriju, onda nema posla i za Meitu. Ne pričam da neće biti posla. Samo kažem da smo mi deo jedne velike podele rada i da će se na nas sasvim sigurno preliti problemi koji će postojati. Zato je važno da ta vlada bude efikasna, brza i da može da rešava probleme koje sada ne može možda i da sanja da će se pojaviti. Da, ali sad da se vratimo na pitanje šta će se još desiti u subotu. Dakle, biće... Neće to govorim da vam kažem, to ću ja da vam kažem. To ćete vi da mi kažem. Vidim da neće, s obzirom na to da je rekao sve drugo, naravno, važne stvari. Pasti, ne može on, je sad ima neku disciplinu stranačku. Ja nisam partijsko. E, dobro, hajde. U redu. Znate šta ja mislim? O što se tiče tog izbora predsednika... Da li može da se govori i o imenima? Ako gospodin Vesić ne može da govori o imenima, što je sasvim u redu, to se dešava na stranačkim organima, ali evo vi za javnost možete da kažete nešto više. Vi ste novinar pa volite da imate te naslove i imena. Ja mislim da je ta licitacija
situacije meni je potpuno sam ravnodušan. Meni je bitno kao građaninu da SNS kao za predsjednika parlamenta da ličnost koja je tolerantna. Jer sad imate saziv koji je bitno drugačiji od ovog dosadašnjeg. Jel, ovdje danas su bojkotovali strane, praktično nemate opoziciju, niste imali. Jel, sad dolaze opozicione neke tu stranke, grupacije, liste i tako dalje. I to će imati značajne neki funkcije. Neki od njih su potpuni amateri, neki su političari ozbiljnijeg ranga, a neki su apsolutni amateri. Oni neće znati da se ponašaju, oni neće znati da poštuju nekakav dignitet skupštine. Ko zna kako će zloupotrebljavati tu situaciju, pokušavati da budu u centru pažnje. Ja mislim da je veoma važno da SNS ima ličnost, kako god se ona zvala i kogod pola bila, dakle, koja je tolerantna i koja neće, koja će pustiti, dakle. Važno je da građani vide ko su poslanici, šta oni predstavljaju, šta zagovaraju. Građani su vrlo pametni, vrlo znaju šta je element zabave u tome što oni rade, pa gledaju zato što je to zabavno, ali u dubini duše oni znaju da to nije lično za koje će oni sutra da ukažu poverenje, da im odlučuje o sudbini njihove dece. Ali će da je gledaju zato što je nešto zabavno, onaj uneo kamen, onaj svira gitaru, onaj dubi na glavi, pitaj Boga. Dakle, imaće oni pažnju, ali neće time steći naklonost građana i želju da građana da glasaju za njih. I u tom smislu je dobro da predsjednik Skupštine bude tolerantna ličnost, da pusti dakle sve zverke da pokažu svoj trag, što bi rekla narodna poslovica, u snegu, i da jednostavno da se vidi slika, dakle, reprezenata volje građana na poslednjim izborima. I da u tom smislu da mogućnost njima da govore. Čak i kad je velika žurba, kad nekad parlament ima potrebu da ubrza rad, da bi se doneo neka količina zakona, ali ja mislim da u ovom turnusu je važnije da demonstrira se ta tolerancija na različita mišljenja nego da parlament bude efikasan, efikasan i efikasan. Dobro ste opisali profil ličnosti za čelnika parlamenta, ali kakav bi bio profil ličnosti mandatara, odnosno budućeg premijera? Pa, mandatar ne mora bude tolerantan, on treba da bude upravo obrnuto, treba bude efikasan. Dakle, to su sad različite funkcije, traže različite. Treba bude agilan menadžer, da takođe će se i taj čovek ili žena baviti kriznim menadžmentom. Ne gine joj, dakle, kriza će potrebati, što kaže Goran, pitaj Boga. Evo, predsjednik je rekao, narednih 8 meseci. Pa, ja mislim da on rekao da će tih sigurno biti 8 meseci, ali nisam si... Ne vrlo, znači da je kraj. Da, možda to i da... 8 meseci je da prevaziđemo zimu, da opet uđemo u neki bolji period kad ne moramo da palimo grelice, jel? A pitaj Boga koliko će to da traje. I u tom smislu, dakle, to će biti ponovo neophodan krizni menadžer, koji će nastaviti, dakle, sve ono što je uspostavljeno kao dobro, notirati propuste i pokušati da okupi ljude. To je u Srbiji najteži problem. Nije problem definisati sad politiku koju je ova stranka i Vučić su definisali tokom 10 godina. Znači, oni su dosta iskristalizovali političke ideje. Ovdje je sad problem naći ljude koji žele da uđu u vladu koja će svakoga dana biti na meti desetine medija, gde će im od dece do familije prozivati ih i optuživati ih, jer ovde više nema uopšte zazora od najgorih optužbi bez ikakvog dokaza. To smo videli kroz Jovanjicu, kroz razne afere koje su se valjale. Dakle, bez ikakvih dokaza vi u sekundi opletete i optužite, ocrnite ljude i napravite od njih nekakve monstrume, a da nemate nikakav dokaz i postoje mediji koji nikakav problem s tim nemaju, to svakoga dana valjaju. I zbog toga je teško naći dobre, kvalitetne ljude koji hoće da se izlože toj torturi medijskoj. I zato ja mislim da je to je možda sad najveći problem kroz koji Vučić prolazi u ovom periodu kada razmišlja o sastavu vlade. Ne toliko što ne može da nađe i da smisli ljude, nego što postoje mnogi ljudi koji neće još da se prljaju politikom i medijskim napadima koje će doživjeti. Ali evo i samo kratko, dok ste pričali o mandataru, pokrivalica je pokazivala i Sinišu Malog i aktualnu premijerku Anu Brnabić. Tu su imena koja se pominju. Pa dobro, pominje se i Goran Prisutni Vesić. Pa pominje se i Goran Vesić za premijera, a i kada ste opisivali profil ličnosti i agilan, operativan, to je nešto što u javnosti i važi za gospodina Vesića i moram i vas da pitam, vas vide takođe i kao člana buduće vlade.
Pa, da li vi vidite sebe i da li uopšte važno da li vi vidite sebe ili ne i ko je taj koji odlučuje? Mediji se naravno bave špekulacijama kada je u pitanju vlada i ja Mediji, izvinite, moram da dodam, vrlo ispostavi se da su mnoge informacije tačne. Makar znam po kuriru za prošli sastav gotovo da je sve bilo tačno. To što je predsednik najavio formiranje vlade tokom avgusta, odnosno sredinom avgusta, brzo ćemo videti koliko je to bilo sve tačno što se pisalo. Ono što želim da vam kažem, to nije pitanje za mene, to je pitanje prvo za mandatara, drugo za predsednika Vučića, treće za predsedništvo stranke. Kakav profil vlade žele i ko će od nas predstavljati tu vladu, ko će od nas uopšte biti predsednik stranke u vladi. Tako da ja zaista ne mogu da odgovorim na to pitanje. Ono što mogu da vam kažem, to sam više puta govorio kada je u pitanju mesto premijera, ja zaista mislim da to zaslužuju pre od mene i Siniša Mali, i Ana Brnabić i Miloš Vučević. I zaista, ako pre od svih njih? Ili to pitanje pa, kažem, ako me pitate, šta mislim o Ani Brnabić, ja mislim da ona vodila sjajnu vladu u veoma teškom periodu, jer opet vam kažem, ne zaboravite da njena vlada trajala 2 godine, da je imala pandemiju koronavirusa, korona epidemiju COVID-19 u trenutku kad je izabrana, da se posle toga desio rat u Ukrajini i da zaista je ta vlada postigla dobre rezultate. Siniša Mali o njegovim rezultatima, zaradili smo zajedno u Beogradu, radi sada kao ministar financija, zaista ne treba govoriti o tome koliko je stručan. I na kraju kraja pričali smo ovde o dobrim onom što je urađeno u ekonomiji, tu su velikom delom i njegovi rezultati. Prema tome, Miloš Vučić je vodio još uvek veliki grad, tako da s te strane zaista postoji mnogo kandidata u našoj stranci koji to mogu da rade. Ja sam se sigurno nisam u tom najužem krugu, ali važno je da ta vlada bude kompaktna, da bude efikasna, jer pred njom su zaista veliki izazovi. Jer u krizi koja će doći u Evropi, sve ono dobro što smo radili ovih 10 godina može da bude poništeno ukoliko dođe do velikih problema. Zato ta vlada mora da bude u stanju da odgovori na dnevne izazove koji će se dešavati, koje mi danas možda ne možemo ni da zamislimo. Da li građani mogu da dobiju ta uverenja? S obzirom na to da su svi uplašeni, neizvesnost je sasvim prisutna. Da li može da se garantuje pre svega mir, bezbednost i energetska stabilnost i sve ono što smo govorili? Ja mislim da smo mi pokazali za ovih 10 godina da umemo da vodimo državu i da možemo da vodimo državu u teškim situacijama. Pogledajte šta se desilo kad je bio epidemija COVID-19. Da li smo među prvim u Evropi imali vakcine? Da li smo jedini maltene izgradili u Evropi 3 COVID bolnice za veoma kratko vreme? Da li smo uspeli, sećate se kad je bila migrantska kriza? A na kraju kraja pogledajte šta se dešava sada oko Ukrajine. Znači, pokazali smo da to umemo da radimo. Naravno, u politici kao i životu morate stalno da se dokazujete. I to je nešto što nas čeka i čekaju nas novi izazovi. Tako da je veoma važno da ta vlada bude efikasna, kompaktna, da sprovedi jedinstvenu politiku i da veoma brzo počne da radi, jer vreme koje dolazi neće biti lako. Da, tako je, da vrlo brzo počne da radi. Evo da završimo i sa tim imamo gotovo manje od 2 minuta. Da li može da se očekuje da će do polovine avgusta, kao što je i najavljeno, biti formirana ili ipak to može da zvuči i prerano, s obzirom da su neki rekli da je i suviše brzo i da su sumnjičavi prema tome da će se desiti? Pa tu postoje neki rokovi sad. 90 dana od konstitutivne sednice Skupštine. Ali ako je predsjednik rekao tako, polovina ili kraj avgusta, mislim, logično je nekako da jesen dočekamo sa završenom tom pričom i sa novim početkom. Jesen je uvijek nekako novi početak. Deci idu u školu, ljudi se vrati sa odmora i to je nekako nova energija, novi početak. Tako da bi logično bilo da u tom periodu kreni nova vlada. Dobro, mi smo tu i da vidimo. Hvala vam najljepše što ste odvojili vreme za usijanje i na analizama. Poštovani gledalci, hvala vama na praćenju emisije. Gostovali su večeras Goran Vesić, član predsjedništva Srpske napredne stranke, i Nebojša Krstić, marketinški stručnjak. Ja sam Silvija Slamnik. Pozivam vas da pratite Kurir televiziju, da čitate dnevne novine Kurir i informišite se na portalu Kurira. Prijetno večer.